Prelazimo na prelistavanje dnevne štampe. Štampu prelistavamo sa urednikom magazina CKM, Vladimirom Gošićem. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. U rukama imam najtiražniji muški magazin u Srbiji, koji slavi 10. rođendan, je li tako? Jeste, tako je. Nije mala stvar. Nije mala stvar i nama je suviše brzo nekako prošlo tih 10 godina. Međutim, sada kada smo seli pa za rođendan spremili, šta smo sve imali do sad, Boga mi, bilo je tu svega i svačega za ovih 10 godina. A šta biste i vi izdvojili kao najzanimljivije? Jo, Bože, tu je baš bilo i bolnih stvari, u smislu ulazili smo u ring sa kickbokserom, išli smo i balonom leteli i pod zemljom i organizovali svakakve zaista stvari, tako da, ne znam šta bih izdvojio, bili smo na Route 66 u Americi uza 100. broj. A šta mislite, zašto ste vi najprodavaniji muški časopis? Pa ja mislim da je to, pre svega imamo taj odnos prema čitaocima, ne stavljamo se iznad njih, stavljamo se na nekih, da kažem, starijeg brata. Starijeg problematičnog brata na čim greškama ti treba da učiš. Da, a sad imate onako neku specifičnu vrstu humora koju provlačite kroz sve tekstove i moram da priznam da je CKM jedan od mojih omiljenih magazina. Evo, na primjer, kako protiv depresije, ne ekonomske, to ne znamo, niko ne zna, ali imamo foru za ovu duševnu, jedan interesantan tekst, pa imate, bavite se Pink Pantherima također, što je... Tu se ispala aktuelna tema, sasvim slučaj da nismo na to računali kad smo pisali, pa jeste, pisali smo Pink Pantherima, jer je zaista fascinantno. Našem belom svetu. Da, danas se i tam baš u novinama da je uhapšen taj koji je pobegao iz zatvora, ali je fascinantno čitati to, ljudi se također sa njime identifikuju, iako su to na kraju krajeva klasični kriminalci, ne jede, uzimaju bogatima, daju siromašnima, ali opet, ko ne voli da vidi da opljačka neku banku ili juvelirnicu da vrati, do duše jeste da se ne vrati nama u džep, ali eto, ljudi navijaju, baš sam u okviru ovog teksta smo napravili i intervju sa španskim režiserom koji trenutno počinje snimanje filma Svi su panteri Pink, pa je zanimljivo iz njihovog ugla videti. Oni sve to vide kao jednu veliku akciju, zabavnu akciju, pa ćemo vidjeti šta će i od toga. Dobro, lepo nas predstavljaju. To, baš lepo. I dajte mi vidimo. Bar mi muški smo od uvek odrasli na tim James Bond filmovima, krimi i trke frke, a kad se pročita ovde šta im se do kakvih sitnica razmišljaju kada idu u pljačku, zaista je fascinantno da se ofarbaju sve, na primjer. Mislim da treba da im se dodali neka nagrada. Mislim da oni su sami sebi dodelili dosta nagrada. Što se tiče naslovne strane, naravno još jedna lepotica na naslovnoj strani, a što se lepotica tiče, vi birate, dakle, CKM Cicu, je li tako? Jeste. Na sajtu svet.rs, je li tako? Jeste, a pošto će se sutra održati i žurka, CKM žurka povodom 10 godina CKM-a u Nasplavu River, tu ćemo proglasiti, jel tako, koja je pobedila za svih tih, da kažem, cica decenije, koja je pobedila na osnovu isključiva čitalaca koji su glasali, pa ćemo... I među njima su ono što je interesantno, sve te neke devojke koje su u poslednje vreme postale aktualne, te starlete, dakle, i Stanija, i Soraja, i sve su one nakon vas... Sve su one, da, to je bilo kod nas, se slikale konkretno pre 3-4 godine, smo mi... Sve su one bile kod CKM Cice, međutim, eto, prođe, poslove se, pa se neki i vrati kod nas. Eto kako da postanu devojke slave. Eto kako da postanu slave, kako da... Pa lepo, ali ono što... Da, pređemo mi na dnevnu štampu, šta je veliki problem kod nas, to je da... Šta je pokazala prva stručna studija o velikom odlivu naših mozgova u inostranstvo, poklonili smo Zapadu 9 milijardi evra. Otišlo 30.000 visokoškolaca u Evropi, 4.000 u Sjedinjene Američke Države, 6.000 naših naučnika. I mislim da je to zapravo veliki problem i onda se daje za to prostor da starlete onako postanu ovde kod nas u zemlji. Da postanu više od toga što bi trebalo da budu. Tako je, upravo to, ali ne znam koliko smo to krivi i mi, novinari, mediji kojim dajemo taj prostor. A evo, Svetski ekonomski forum gde je proveo zaista obimno istraživanje u kome je tražio odgovore na pitanje da li Srbija čini nešto da zadrži
svoje talentovane i obrazovane ljude i šta čini da takve ljude povrati. Iz dobijenih odgovora zaključeno da naša zemlja ni o jednom od ovih pitanja ne čini ništa. Od 144 anketirane države mi smo zauzeli 141. mesto. I u Srbiji danas ne postoji ni jedna državna institucija koja brine o našim mozgovima u svetu. I to je ono što je veliki problem i onda se pitamo gde nam je kultura, kako nam je zdravstvo, šta nam je sa prosvetom, i tako dalje, zbog čega naši đaci danas i na PISA testovima prolaze jako loše i zbog čega svi naši mladi talentovani ljudi koje možda i pokušavamo nekako sada da vratimo, to smo videli po novom ministru Lazaru Krstiću, ali je to zaista nedovoljno. Da, to je ono čime treba da se bavimo mnogo više nego raznoraznim cicama, ja mislim. Dobro. Zašto strani studenti zaobilaze Srbiju? To je na naslovnoj strani Politike. Država nema politiku privlačenja, kad si već počela da pričaš o tome. Stranih studenta, ne znam čak ni broj, malo kursova na engleskom jeziku, nedovoljno mesta u domovima. Jesi nešto iz dnevne štampe našao interesantno? Prvo da vam kažem, nisam. Meni je zanimljivo što tako pročitam. Meni je zanimljivo da pročitam samo nadimke tih ljudi. Zanimljivo da je Filip Cepter se od sad zove kralj Šerpi. I onda na sledećoj strani da se priča i o Pitbullu i gladijatorima, pa sam se tako zabavio čitajući samo nadimke, te sjajne. Ja isto kad bih krenuo u kriminal, prvo što bih uradio je sebi odredio neko sjajno ime. Ne kralj Šerpi, ali... Da, možda šećera. Ali, vidite, premijer... Zove se da koji bih išao ovaj granu kriminala. Vlada Dinamit, recimo, dobro. Da. Evo, naslovna strana Kurira, vice premijer žestoko prozvao lidera Demokratske stranke, Aleksandar Vučić, istražit ćemo sve o tajkunu Đilasu. I bila je žustra rasprava juče u Skupštini. Vidjet ćemo šta će se od toga desiti. Ali onda nekako se postavlja pitanje da li uopšte potpredsjednika vlade Aleksandar Vučić i gradonačelnik Dragan Đilas uopšte i mogu da sarađuju u tom velikom projektu Beograd na vodi, pogotovo nakon ovih međusobnih i svađa, optužbi i tako dalje. Tako da ostaje da vidimo šta će biti uopšte od tog projekta. Kada smo se dotakli Filipa Ceptera, da, takođe Kurir piše, Filip Cepter oteo zgradu 1800 kvadrata, u pitanju je zgrada na Novom Beogradu. Ne znamo šta će od toga biti. Filip Cepter se nije odazvao na pozive i Kurira kada su ga pitali upravo to, ali zanimljivo je da novi budući još uvek nisu podneli zakletve. Ministar prosvete Tomislav Jovanović, koji kaže da bi podneo ostavku zbog male mature, takve stvari nisu smele da se dogode, ali ako je reč o greškama ministra, ne može samo ministar naravno i da bude kriv, kaže da neće biti otpuštanja u prosveti, da nije tačno da ima višak prosvetnih radnika. Da, srpski fudbal je u žiži interesovanja poslednjih meseci. Takođe, vi se bavite spregom upravo fudbala i mafije, je li tako, u jednom tekstu? Da, nešto što je potpuno nezamislivo u srpskom fudbalu. Da, potpuno. Postoji sprega mafije. Mi smo, je li tako, kroz slučajeve, konkretno u Italiji i ostalim zemljama koje ipak imaju fudbal na višem nivou, a opet je mafija duboko zadrla u prste svoje. Veoma je zanimljivo videti koliko se ti šabloni primenjuju i ponavljaju u svakoj od fudbalskih liga, koliko u Evropu, toliko ide Južna Amerika. Da. Jedan fudbalski klub, bez obzira na rang takmičenja, idealan je poligon za pranje novca, investiranje u nekretnine i lokalni biznis, pa čak i za regrutovanje novih članova klana. Koji prodaju drogu, je li tako? To je takođe kod nas nezamislivo. Da. Vlado, hoćemo da se dotaknemo, mada ćemo pričati i u našem jutarnjem programu, večeras počinje Farma 5 i novine su takođe zabeležile i prvi ulazak farmera. Jeste, da, dobro, sad malo laganije teme. Biće sigurno i nekih devojaka koje su se slikale za sike. Biće sigurno, naravno. U svakoj sezoni, da. U svakoj sezoni bude, a bit će i u buduće. Pa moram priznati da ovog puta navijam za... Evo, Anastasija Vučića, se ona slikala za... Jeste, Anastasija se slikala pre...
Eto, uskoro ćemo se ponovo družiti s njom u CKM-u. Za nju ćemo navijati ovog puta za Farmu. I, da, evo, večera, dakle, počinje Farma. Pričat ćemo u toku jutarnjeg programa o ovom realitiju koji će biti najduži do sada sa najviše učesnika do sada. Bilo je nekoliko spiskova u posljednjih nekoliko dana u dnevnim novinama, međutim, bit će tu i nekih učesnika iznenađenja. Vidjet ćete, dakle, večeras ako budete uz televiziju Pink. Da. I sutra počinje škola, tako? Sutra počinje škola. 150.000 učenika osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Sutra počinje nova školska godina. U klupe će sesti oko 1000 prvaka, manje, nažalost, nego lane. Pa i dobro, mi ćemo i u toku jutarnjeg programa, naš novinar Milan Raonić zapravo uradio je temu koliko košta roditelje ova školska godina, pa ćemo pričati malo i o tome. Puno košta. Da. Paprene rate za školarinu, to pišu Večernje novosti. Školovanje uz bankarske kredite je gotovo neprihvatljiva opcija za roditelje. Nijedna banka ne nudi posebnu vrstu kredita za nabavku školskih torbi, pribora i udžbenika i ovo bi svakako moglo da se podvede pod klasičan potrošački kredit, ali bi onda roditelj morao cijelu nabavku da obavi u jednoj knjižari, odnosno prodavnici i tako dalje. Da. Dobro, jesi li još nešto izdvojila iz novina? Ne, nisam. Dobro. Vlado, hvala ti na gostovanju i još jednom sreća rođendan. Dakle, 2. septembar, Splav River, velika teka. Vidimo se tamo. Vidimo se. Hvala.